Я Санаша, живем в Србији, сачу да напуним 11 година. Најпогодније за игру од свих одраслих ми је тата. Играмо се пепелиге, играмо се два миша, играмо се до 4 мачка, нека удруженје. Ja živim sa tatom. Idem u osnovnu školu, idem u muzičku školu i u školu glume. Imam puno drugara. Najviše volim klasičnu muziku. Igram pevam i ostalo pred odraslima zato što osjećam se kao da sam došla pred neki žiri, pred neku komisiju koja će sada odluči da li sam ja dosadna, da li sam ja zabavna, da li ja loše pevam, da li ja dobro pevam, da li ja fino igram, da li mi je dosadna predstava, da li mi je nešto. A deca uglavnom mene shvataju fino i ja mogu s njima lepo zajedno da si igram. Tata super pesme pravi tako. Ali ovako je onako slušam svaki dan kad on radi, ono, isto mi kao da sam na koncert. Ima lepe melode u svim njegovim pesmama. Ali mi se ne sviđa ponekad tekst. I obožavam kad sama sviram klavir, onda lepo ja nešto iskompune. Kada sam učila u osnovnoj školi o ratovima, i onda sam to napravila kao moj osjećaj koliko mene boli ti ratovi što su se izdešavali. Ove tačkice koje značaju stakaću, to je više portak. Malo rukom ovako da izvučeš. Probaj samo to mesto, gde sam. Koje smo načine radili? Što se tiče sviranja i mog načina, učiteljica je zadovoljna, mislim, super sviram, ali to mi je san da ja imam klavir i da mogu da sviram svakog dana na klaviru. Ti imaš kući klavir na ovaj, tako? Električni klavir? Da, ali nije pravi, nego onaj, ono, nije na postojima, nego obično. Kako bravo da imam klavire. Moj raj, ja volim. Da verujem da sam vas pravila. Prvi put u životu da vidim koliko klavira na jednom mestu, a ja obožavam klavire i da su moji, mnogo bih pazila, bilo bi u divu. Bilo bi genijalno. Da čovjek živi ovdje. Želela bih mnogo da imam klavir. Mnogo volim klavir. To mi je najveća želja. Cijele ove godine, cijele prošle godine i svih ovih godine. Šta ide od toga? Koje ti misliš? Kad se raspuštamo i onda idem kod bake i dike u selo. To ti je kod Crne Gore. Zove se Ograde. To se bore ljudi da to selo ostane. Tamo ima drugih uživanci i mi deca, tamo ima 10 deca, ali svi se odlično slažu. I retko kad se svađaju, onda nam je to divno, mi se samo igramo. Izlazimo iz vašeg sveta i idemo u Crnu Goru. Dobri su ljudi, tu je moja baka i djeka, važi Saša. E, ste čuli? Ja sam čula. Sad se je to cijepila Crna Gora i sad ne treba pasoš da uđem u moje selo. Onda nam buk, trip, trap, trap. Šta ću sad da trčkam po selu sa pasožom i suhavte mu malo tamo da se igram.
ti ide škola. Sam isto ono, izred naše kuće ovako granice, kao šta da radimo, ćemo nazad napred. E, deda, gde je sada granica? Svi su u Srbiji, cijelo naše selo, tako. Znači, granica nam nije kod kuće, bukvalno. Od. Važi, deda. Ćao. Moj deda se zove Milorad. Ima 69 godina. On je imao infarkta 2-3. I onda i on sad ne može toliko da radi na našoj kući, ali eto. Moja baka, ona uglavnom kuva. Ona ponese kilo hrane za usput, da ne umrem od gladi. Ja nikad nisam videla granicu. Tri puta sam do sada išla u Grčku i samo ti dođe kondukter, kaže dajte pasoše, mi damo pasoše, posle nekog vremena vrate. Znam ja da je tad granica, inače ja nikad nisam videla granicu svoju. Niko ne živi, dolaze svi na leto, ali oni ko dolazi su moji baba i deda. Onda brat od moga dede, njegova žena, takođe još jedna baka. A može jedna, ja sam. Pa ima samo jednu kasnije. Ja zamišljam idealnu predstavu ovde u ogradama. Super je kad je neko tu od deca u selu, ali stvarno deca su već nešto drugo. Ja se lepo igram, onda mi je zabavnije. Nema nikakve šanse da se ja s babom i dedom nekad igram. Čuje se cvrčak. Čuju se mušice. Čuje se veter. I čuje se grmljavina. I cvrčci su frule i vetar je truba i ptičice su klavir. E, deda, nema veze ako sad nađemo ko što se... Deda, Milorad, ova iz Ohrada, čuje me da pišem, da čitam, sve me ona uči. Kad ja kažem, deda, ja ću ovo i ovo i završit ću i ovo, kaže, hoćeš. I potpuno je sigurno. I deda, kad ste živeli ovde, vi ste... Deda, mi mogu da glumi šta hoće, mislim, ali... Ne, to sam ja hiljadu puta pokušala. Deda, molim te, ajde, treba mi jedan lik, molim te, ne mogu to da izvedem sama, molim te. Ne znam ni sama kako osjećanje kad se osjećaš usamljeno. Prosto nekako tužno je. Tražiš, bukvalno, ko da imaš zavezane oči gde su svi oko tebe, ali ti ne možeš da ga nađeš. Pipaš, nervira se, tražiš, a nema nikog. Hvala, tata. Nemam sigurno. To je već Crna Gora, a Bosna je ovako upravo, ima jedno 10 km vazdušne linije, a ovako kad bi se išlo ima više. A Srbija, ovo odavde i skroz dole dok se kod može vidjeti. Sada ću da ode na mesto gde mi je deda rekao da se nalazi granica, ona crta u betonu. Pa gde je ta crta sad?
Evo je. Crna Gora, Srbije. Jedna noga. Crna Gora, jedna noga u Srbiji. Ja ne mogu da verujem kako su oni to napravili. Da je ova crta što se uopšte ne vidi u zemlji, da je to crta granična. Da ja mislim da je to neki najobični čovjek uzeo neki metar, izmerio, hop, krk, gotovo. Napravio samo ovu crtu. A sad je ta crta, Bog zna šta, ovde je Srbija, ovde je Crna Gora. Vi, gospodine, evo, izvolite dozvolu, pređite granicu. Ja, Maša, prvi sam carinik ove granice. Ti, mrave, ne možeš da pređeš bez pasoša. Pa nema dogovora, gospodo. Čelo, slobodno, slobodno prolazite. Vi ste mi dali još juče za danas ispravu, a vidite u zatvor. Za klasiku nemaju one nikako ljubavnu klasiku. Pošto je granica jako blizu ovaj moje kuće, deka i baka ponekad i ne znaju da ja odem u stranu zemlju, odem ja u Crnu Goru, baš me briga. Ne treba ni mi ni pasoš, ni ništa. Može da mi bude jako lepo kad sam sama, a mogu i da budem usamljena. Kako ja hoću, ja bukvalno upravljam. Pritisnem dugme, klik, nisam usamljena. Pritisnem dugme, klik, usamljena sam. I tako. Pomeranje. Jeste vas ponište?